Pozdrav moji dragi radnici svjetlosti. Nadam se da ste danas svi dobro i da ste raspoloženi. Evo ja sam super, pijem vode. Imam veliku flašu, ako sam jako željna, imam malu, ako sam malo željna. Danas se jedu kruške. Hoću da pričam sa vama, znači ovo je kratki motivacijani video. Hoću da vam kažem jednu stvar, jednu istinu. Znači, hoću da vas prosvetlim, hoću da vas obaspim sada jednom istinom koja je vrlo, vrlo jednostavna i vrlo, ali vrlo duboka i ono, duboko prožeta, ako niste znali, a to je da ne postoji talenat, postoji samo rad. Možete slobodno to da zapišete. Znači, postoji samo jedan konzistentni, konstantni, uporni, predani, postojani rad. Znači, hoću to da kažem zato što većina nas uvijek ono kao kada osjećamo neku vatru u sebi, želimo da se bavimo nečim, želimo nešto da postignemo, želimo da, nemam pojma, bla bla bla, bilo šta, uradimo nešto novo. To je jedan od najpopularnijih izgovora kojim se okrećemo i kojem onako oblećemo oko njega, a to je da su drugi uvek talentovaniji od nas, rodili su se tako ono prosto sa tim znanjem, sa tim ono razumevanjem, sa novcem, sa prilikama, sa komunikativnim osobinama, sa kakav god talent, znači sa sportskim nekim sklonostima, znači šta god je u pitanju, mi to uvek njima prepišemo, znači oni su pametni, oni su ovo, oni su ono. Ne postoji stvar kao što je talenat. Znači ne postoji. Evo ja vam to kažem 500 zilijardi miliona posto, znači to je 100% istina. Ne postoji talenat. Znači postoji samo rad. I zato uvijek kažem da mi uvijek možemo da postignemo sve, samo je pitanje na nama. Znači pitanje je da li smo mi spremni da za sebe učinimo nešto tako lepo kao što bi bilo recimo da damo sebi priliku da napredujemo u nečemu, da nešto stvorimo, da nešto kreiramo, da nešto, nemam pojma, ispoljimo iz sebe nešto, bilo šta, nešto što mi volimo. Znači samo je to je u stvari glavno pitanje, a ne, nije pitanje talenta, ne znam ni ja čega. I to mislim da ste sigurno već i čuli, ali nije, bitno je to stalno ponavljati, zato što mi tako ono, uvijek te spoljne okolnosti, uvijek prepisujemo ljudima neke moći, neki drugi su ovo, drugi su ono, drugi, a mi smo, Bože moj, nikakvi mali, ništa, znam. To su najveće gluposti, to što nije istina. I želim jednostavno da to uvijek, da to bukvalno memorišete u sebi. Znači, ne postoji talent, postoji samo rad. Koliko ćete vremena uložiti u nešto s čim se bavite, u vaš posao, u vaš hobi, u vaše interesovanje, koliko ćete znanja, koliko ćete postati u tome stručnja, koliko ćete koraka, kakav plan, kolika vam je strast, koliko vas to uzbuđuje, koliko ste u tome posvećeni. Znači, to su sve neki faktori koji su bitni. A talent je ono ništavan. Znači, talent ne postoji. Jednostavno ne postoji. I kad pogledate ono sve ove neke, ne znam, poznate pisce, sportiste, neke umetnike, otko znam, pite Boga ko. Znači, svi su uglavnom bili neki baš ono koje su prvo izbacili iz tima, pa je onda postao, ne znam, kakav košarkaš. Ovaj drugi, ne znam, nisu mu dali da pišu zato što ne znam šta, pa je onda postao bestseller, pisac i bla, bla, bla. Znači, sigurna sam da ste čuli zilion takvih priča i to je vrlo jedna jednostavna istina. Znači, talenat ne postoji, samo uporan, ono, dosledan, predan rad. I to uopšte ne mora da bude da se vi sad ono preznojavate ono u krvi, znoju i bolu i ne znam ja šta. Uopšte ne mora da bude tako bolno. Znači, jednostavno ne mora. Samo je bitno da odredite sebi šta hoćete, znači da napravite neki taj plan i da napravite te korake, kao što sam rekla u prošlom videu. Znači, tako ćete prosto jasnije vidjeti celu tu sliku i bit će vam mnogo lakše da zamislite sebi da to sve postignete. I onda krenete da radite kao mašina, svaki dan određena količina vremena i svaki dan, svaki dan, svaki dan, svaki dan. I da vidite kako ćete
postići velike, velike stvari u svom životu. Samo budite dosledni. Samo budite dosledni. Jer ti mali koraci su u stvari nama najprijatniji. Nama svima koji smo ono iskompleksirani ili smo lenčuge ili ono non stop ne dovršavamo stvari do kraja ili smo ne znam ono kao bojimo se nečega, puni smo nekih strahova ili ono smo ubeđeni u to da ne vredimo, da nismo dovoljno dobri, da nećemo uspeti, bla bla bla. Znači ti mali koraci su najbolji za nas, najbolji su za svakoga, ali pogotovo za ljude kao što smo mi, jel svi smo mi takvi u nečemu. Tako da, ovo je moj kratki inspirativni video za danas. Znači, dragi moji radnici svetlosti, zapamtite, molim vas. Znači, talenat ne postoji, samo rad. I to je to. Ljubim vas puno, vidimo se sutra i pratite nas na Twitteru, dođite na Google+, dođite na naš sajt, na forum i na Face i gledajte moje videe i zapamtite ovo, znači vi sve možete. Niko drugi nije talentovaniji od vas, niti bolji, niti bilo šta. Samo radi nešto, to. Znači samo radi, samo radi. Znači ono što vi treba drugite jeste da krenete da radite. Mini koracima, mini koracima, ali radite da se nešto non stop dešava. Ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!